curenja amonijaka. Zamislite taj amonijak da je procureo u Beogradu, da je procureo u Novom Sadu, nego da ima veća koncentracija ljudi. Pa šta bi se desilo? Potrovaće nas, pobiće nas, koliko rudnika hoće da otvaraju. Šta, dobro nam je, živi smo, još živećemo još 5 godina. I za 5 godina ćemo svi da pocrkamo od boleština i od zagađenja. I mi i naša deca. Pa ne možemo da nas to ne dotiče, ne interesuje. Ja gledam konferencije za medije ministarka ekologije Irena Vujović. Znate kako ono bahato i osijono odgovara medijima. Pa ići ćeš na drobiju, bit ćeš osuđena i bit će ti zaplenjena celokupna imovina. Što moraš da odgovaraš. A ovi tajkuni i ovi kriminalci, oni trljaju ruke kad vide tako bahate političare, jer kažu to, znači svi će sad beće da siskali na njima, nas neće niko ni da dira, znači da zaborave, zato što njih nema u medijima, nego ove budale privlače bes naroda i za njih na sebe.